Pozdrav, moj dragi gledatelji Svetlosti. Danas sam za vas pripremila jedan fantastičan sok koji često pijem i mnogi od vas mi se javljaju tipa ja, jer može ne znam još recepat, pa nekih veganskih, nekih smoothija. Znači sad sam odlučila da napravim jednu malu seriju ovih videa i da podelim sa vama neke interesantne kombinacije koje ja stavljam u svoje voćne sokove. Sve ne voćne, nego kombinujem ja sa svašta. Da, to je jako bitna stvar. Ja ranije nisam, znači po meni je bilo ono kao, ne znam, napraviš sebi smoothie, to je obavez, mora biti samo voće. Nije mi ni na pamet palo da mogu tu da mešam povrće, što je fantastična, fantastična, fantastična stvar. A to su tako neki ono mitovi tipa, ja ne znam, ne smeš zbog, ne znam, stvorit će ti se gasovi ako mešaš, ne znam, ako ne napraviš pravu kombinaciju, ili ne znam, bolet će te stomak, ili ne znam šta, ćeš imati ne znam kakvih komplikacija, ovo ono kao to nije zdravo, to ne treba, šta znam, to su sve gluposti što se mene tiče. Znači ja sam to probala i otkrila sam potpuno jednu novu aveniju kombinovanja tih fantastičnih stvari, jer stvarno je interesantno. I to je ono što bih vam savjetovala, to je da pokušate, eto, na primjer, ako pravite voćni sok, da u njega ubacite i neki element nekog zeleniša. Znači, bilo šta, da li je to salata, da li je to, ne znam, peršun, da li je to bilo šta, znači nešto što je zeleno i što će, eto, dati jednu novu dimenziju tom vašem soku i vašem telu će dati fantastični energetski udarac za ceo dan. Tako da, eto, nadam se da ćete uživati jednostavan recept i zaista svi vi koji niste vegani i koji niste vegetarijanci i koji prvi put se suočavate sa tako nekom promenom, da promenom svoje ishrane, zaista vam toplo savjetujem ovako nešto, jer je to nešto što je zaista... Eto, na primjer, možete, to sam rekli u prošljem videu, možete, ne možete tu promjenu da napravite naglo, možete to prelomiti na taj način što ćete, eto, jedan obrok u toku dana, znači samo jedan jedini obrok, zameniti i pojesti, ne znam, neko voće ili napraviti smoothie, znači nešto što je zaista, zaista fantastično i što će vas osvežiti i što može doneti samo dobro za vaše zdravlje. Tako da nadam se da ćete uživati u ovom receptu, napravit ću još nekoliko, jako sam sad inspirisana za to sve pošto je dolazi leto i toliko se radujem svemu tome, tako da eto, nadam se da će vam to biti interesantno. Ljubim vas puno i vidim se uskoro.